Dragi ljudi, danas mi igramo Minecraft. Ovo je tu Peugeot 306. Ovdje razgledamo moju kuću. Ok. Ovo je dobro. Slažem se. Evo, da vidimo sad ovo. A da, uđemo u moju kuću. Evo što vidite, malo mračno, to nije ništa. Eto. Čekaj, idemo spavati. Idemo spavati. I ajmo. Uspio sam proći. Malo spavamo. Ajde da vidimo. Ne da mi se Evo ga. Čekajte ljudi. Mi samo ovako to napravimo. Ne da mi se starimo. Ok. Sad do tu započnemo. Tamo mi je terasa. Ovo su mi prozori. Da, ovo mi je kuhinja i šta mi se tiče, ovo je sve dobro. Ajde da vidimo. Tu je Markova soba, tu je moja, ne, tu je mamina i tatina soba, tu Markova, nam pojma više nja. Od mog brata, tu ja spavam, inače... Vidimo, sedem do WC-a. Ovo je WC. To je moja kuća, inače zapravo. Ajde mi odemo. Ajde mi tu odemo van. Idemo sad oko auta. To je moja kuća. Gledajte kak je ogromna. Jel da? Sad idemo u auto. To je Peugeot 306. Do mog tata auta. Evo ga. On nije baš nešto. Ove kotače. Ovo su zimske kotači, još ih imam. A gledajte sad, ovo što je tu fora. Evo, svjetlo se može paliti. Sam ovu ručkicu. A da, tamo mi je vatromet. Da tu gasim ovaj stroj. Tu sam ja bio klikao. A ja tako. Ali nije baš dobro. Mogao sam. Čekaj. Da ovo tu razbim. Joj. Eto, to ćemo opet ovako. Samo stavim gumbić. Dobro. Neka bude. Evo ga. O ne. Moram ovo staviti da stavim. Evo ga. Onako radi. Ok, ovo bi radilo. Sam se stavi vatru. I to je bilo to, ljudi. Hvala što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. I ovo ćemo mi ovako staviti da vidimo. I to je bilo to, ljudi. Hvala što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.